Piramide su jako zanimljive. Ja često kažem na predavanjima da nisam postao biolog, bio bi egiptolog. I piramide u Egiptu su, ja sam prvo razmišljao da li su možda prepotopne, da li su možda neki ljudi, kao što je Noe gradio barku, da li su možda neki ljudi pokušali da naprave neku vrstu skloništa da prežive potop. Međutim, u međuvremenu sam zaključio da su ipak posle potopne, da je posle potopni čovjek gradio piramide iz razloga što u piramidama imate mnogo krečnjačkih blokova u kojima imate fosile malih školjkica koji su nastali u potopu. Tako da, ko je stvarao piramide, nisu ih stvarali Egipćani. Egipćani su nasledili tu prvu civilizaciju, posle potopnu civilizaciju, jer posle potopa je sve bilo prekriveno blatom i kako se voda povlačila, formirale su se velike reke i delte reka. Recimo u našim krajevima uz Dunav su ljudi su kolonizovali Evropu rekom preko Dunava. Vinčanska civilizacija je praktično došla, jer sve je bilo blato, neprohodno. Rekama su u malim čamcima kolonizovali svet, tako isto bilo i u dolini Inda i Eufrata, u dolini Nila u Egiptu, i te prve civilizacije koje su formirale, koje su kolonizovale taj svet, su kasnije nestali i zamenjene su nakon nekoliko vekova uglavnom sa hamitskim narodima koji su tada osnovali ove prve imperije koje imate, Asiriju, Sumer, Kinu, u dolini Indusa i u Egiptu. Egipćani. Dakle, smatram da su piramide u Egiptu posle potopne. Nemam mnogo dokaza za to, ali jedan dokaz je da su napravljene od materijala koji sadrže fosile, a fosili su nastali u potopu. Zanimljivo je da ja dobijam mnogo pitanja od ljudi koja su vezana za teologiju, vezana su za crkvu. Ja sam naučnik, dakle zapamtite, ja sam vernik, povezujem nauku i Bibliju, ali nisam, dakle, teolog. Što se tiče rimokatoličke crkve, ja poštujem sve crkve, dakle moj otac je bio pravoslavac, majka je bila rimokatolikinja, i u svakoj crkvi ima mnogo iskrenih vernika. Na kraju vremena, kako se približavamo kraju vremena, ljudi će se polarizovati na dve strane. Jedna će biti na strani istine i Boga, druga će biti na strani zla i laži. I to je sve. I tu će biti ne samo hrišćani, nego i muslimani, i judaisti, itd. Samo dve grupe ljudi. Ono što treba da budemo oprezni, dakle ja nemam ništa protiv rimokatolika, ono što treba da budemo oprezni, i generalno većinsko stanovništvo ovde koje je pravoslavno, jeste da rimokatoličanstvo u današnjem svetu intenzivno radi na ekumenizmu, na povezivanju ne samo sa pravoslavnom crkvom, nego i sa protestantskim crkvama, a protestantizam je nastao kao protest protiv loših stvari i nebiblijskih stvari koje su se sprovodile u katoličkoj crkvi. Dakle, protestanti protestuju protiv rimokatoličke prakse. I u pravoslavlju ima mnogo dodirnih tačaka sa tim protestom i zato je došlo do šizme. Tako. Drugim rečima, trebali bi da smo na sličnim talasnim dužinama. Treba da bude narod oprezan, jer ekumenizam, rimokatolička crkva, pokušava da pod jednu kapu dovede sve hrišćane, praveći neke kompromise, ali nemojmo se zavarati, rimski biskup, zapravo papa, želi da ima dominaciju u tom ekumenizmu. Dakle, on ne želi ekumenizam gde će svi biti ravni jedni drugima, nego govori o majci crkvi i o crkvama koje su nastale od te crkve. Što istorijski apsolutno ne možemo da povežemo. Vi kada gledate Vasiljenske sabore i tako dalje, vidite da se zapravo rimska crkva odcepila. To su, dakle, postoji politika, postoji religijska politika, postoji globalna politika, i u toj globalnoj politici, nažalost, uloga hrišćana bi trebala da bude da vraćaju ljude Bogu. A najčešće se bavimo političkim stvarima, na šta nas Bog nije pozvao. Čovek, i ne samo čovek, sva živa bića se baziraju na DNK.
DNK se prepisuje i to prepisivanje treba da bude verodostojno. Znači, mesto svakog slova treba da ostane tamo gde jeste. Međutim, sistem nije savršen, živimo u uslovima greha, desi se jedna greška na milijardu u proseku. Što znači da u jednom kopiranju DNK, pošto imamo dve kopije, kada nastaju dve nove ćelije, u proseku imamo 7 novih mutacija, slovnih zamena. Te slovne zamene ili mutacije po teoriji evolucije su motor evolucije, jer vi da biste dobili nove vrste životinje i biljaka, vi morate da mutirate, jer inače bi postojala samo jedna vrsta života, ne bi bilo evolucije. Tako da za teoriju evolucije je jako bitno da DNK može da mutira. I ne samo da je bitno da može da mutira, nego i mora da mutira. Ali sva živa bića, a pogotovo čovek, ima preko 20 mehanizama koji se zovu DNK repair ili DNK mehanizmi popravke DNK koji se aktivno bore protiv mutacija. Dakle, naš organizam, svaka ćelija ispravlja mutacije. I to ispravlja različite mutacije na različite načine. Postoje različite mutacije, to je čitava oblast genetike. Postoje mutacije u pojedinačnim slovima. Postoje izbacivanje slova, dodavanje slova. Postoje mutacije na nivou čitavih hromozoma. I imamo sisteme koji se aktivno bore protiv tih mutacija. Molekularne mašine. I ja postavljam pitanje mojim kolegama kako je moguće da smo evoluirali na bazi toga da su mutacije neophodne za evoluciju, a naše ćelije se bore protiv mutacija. Očigledno smo mi napravljeni da se borimo protiv mutacija i kada se mutacije dogode, one vode prema raku, nažalost. U našim telesnim ćelijama, kako smo sve stariji i stariji, nagomilavaju se mutacije i one su statistički, dakle, slučajna distribucija i pitanje je da li će se negde desiti mutacija u jednom organu ili u drugom organu. Taj mehanizme ispravke imamo, ali su nesavršeni, neke mutacije prođu cenzuru i dobijemo rak pre ili kasnije. Postoje fantastični mehanizmi, čak i kada dođe do raka, još uvek možemo da se borimo, možemo da uništimo tu ćeliju, da je zamenimo sa drugom ćelijom, ali, nažalost, toliko smo bombardovani hemikalijama, vazduh je zagađen, voda je zagađena, materijali koji su neprirodni, koji nas okružuju, da fantastično je što još uvek funkcioniše naš organizam. Napravljeni smo, dizajnirani smo zaista tako da možemo mnogo toga da istražimo.